To ste bre ljudi, danas ćemo igrati Terraria, prvi put na mom kanalu, novi serijal. I danas, inače ako neko vidi bolju sliku, to je zbog mog novog telefona Samsung Galaxy. Inače sad ćemo da kopamo, inače nije bilo dugo video zbog nekih kvarova i tako, izvinite, ali evo ih posle 100 godina, što bi se reklo. Inače, ova igrica je mnogo dobra. Znači, ne možete odmah da napravite kao u Minecraftu. Evo, dobio sam sve da... Morate to nekako da odslučate, taj recept. Što je meni zanimljivo. Možda mi ova igrica zanimljiviji od Minecrafta, mogu vam reći. Znači, koper, znači, tur se pravi od slajmova. Ako neko misli, ima da kupim Terraria, treba će mi ugle, ne, za ovom trebaju slajmovi, sad oni misle, hej, ali gdje su slajmovi, oni su mnogo redi. Ovo igrici su možda čak i ređi od drveta, ako mi verujete, ali vjerovatno mi verujete. I ovi jellyfishovi što me nerviraju, bože, koliko mi ljupove idu, jellyfish, dajde se. Izvinite. Inače, ako ne vidite moj inventar, snimam preko 3DS-a, pa znate, tu je 2 slike, ali odlučio sam ovim ekranom da snimam, jer nekako bolje da gledate moju radnju, šta ja radim. Ne. Aj, izvinite. Ne pričam malo, izvinite što ćete malo slabije čuti, ali probam da budem što glasniji. Ti slajmu! Sad sam pogledala. Izvinite što ste čekali. Da, volim da te ubijem, zombi jedan mali. Nisam vam rekao za moju kuću, to je problem. Znači, ovo je moja dnevna soba. Glupo što zombi, niste pozvani na video. Ako ste mi dali subscriber, pozvani ste mi. Ali inače niste. Glupi zombi, šta vi ovdje radite? Ajde, ovo je moja kuća. Uki's house. My little house. Statue room, nešto, sve mi je pogrešno. Sam nešto kliknuo slova. Beži bre dole. Cactus house. Beži bre, ko te pozvao? Nisam te ja. Nije rođen da ne brini. Rekao sam samo za rođen. Nemoj. Učite bre. Glupi zombi. Baš su me napali dok pokazuje moju malu kućicu. Joj, bezobrazni zombi. Samo bi se zezali. Sorry, sam se mislila da pričam. Ja se već... Ovi su se tu zarobili. Ovo je moj... Da se popnemo. Uvod house. I ovo je inače 2D Minecraft, tako ga svi zovu. Ima nekako i meni, ali nije mi baš 2D. Ovo je tog mog druga Maxa kuće, on se zove Maxu, ali nije moglo sve da stane i otpao je znak. Ovdje isto neki rudnik smo napravili, ovo je demon, najme, on me stalno nervira. Nije toliko jak, ali tako. U ovoj epizodi ću vam čisto nešto objasniti i tako. I nešto ću izmajnati. Inače, ovo nije kao u Minecraftu, mislim da ponavljam, izvinite, što sam ponovio reč, što sam već odavno rekao. Šta vi radite? Mogu ja da se tuširam? Nisu me dali da se istuširam. Nisam se tuširao danas. Joj, prljav sam sav. Bio sam u blatu. Živom danas. Vidite, živi blato. Jedan zombi me spasio.
Glupi zombi, ti nisi taj zombi koji se me spasio. Ali to je u stvari bio zaraženi zombi. Jedan, ovaj demon s ljubičastim ga je zarazio. Boži zombi, ko te poslao? Ne znam, ne ume da priča. Oni su pobegli iz bazina. Evo, okupa sam se. Gde je sapun? Evo riba. Ko je ono tamo? A to je jellyfish. I teže da izronite ovdje nego u Minecraft. Ako gledamo razlike između Minecrafta i Terrarije. I ove igrice, kako god. Ko bi je vi zvali rijeka, možete da je zovete rijeka ovu igricu, iako se zove Terrarija. Ali ovo nema sveze sa rijekom trenutno, u stvari ima kao voda. Inače, šta je ovo? Ovo je neka ruza. Iskopa se. Sliver ore. Malo slivera. Čisto. Dobro. Nastavljamo. U ovoj igrici ima 15 boseva, a u Minecraftu samo jedan. Ne, ima više. Stvari, možda sam se izbunio. I ova ima 15 bosova. Po meni je najlakši King Slime. Skeletron mi je negde treći polagač. Nisam još spreman za ne. Vidite mene u kaktus odje. Mislim se. Da nastavimo. Mislim se da nastavimo. Pa. Mislim da nisam ponatorčio. Ti mene, Cezar! Jedan torč! Jedan torč. Nespreman sam se pojavio. Joj, moramo magic mirror do kuće. Joj. Ovo sam ja pokupio, ovo banitu. Možda nećete baš moći da ovo tu. Da. Ovo tu. Sad gdje? Dobro. Dobro, šta? I ljudi, ne jednu, još malo ćemo da završimo. U stvari, ovo smo se samo čisto zezali za ovu epizodu. Skakali s ovim ribama, samo da ih ubijem. Šta tu? Jeste vi izašli iz one vode gdje sam se kupao, što sam vam krao, a? A sad ću evo vama pokrasti. Sad ću ja vas pokrasti, vaša ta krila da letim u svemir. Evo ubio sam. I ovdje ćemo završiti epizodu. I vidimo se u sljedećoj. Ćao!